Dobrodošli na kockarska ispovest, mesto gde delimo istinite priče o iskustvima sa kockanjem i klađenjem. U početku to je bila zabava, prvi tiket, malo uzbuđenja, ništa ozbiljno, dok nisam počeo da igram svaki dan, dok nisam prestao da razmišljam o bilo čemu drugom. Prijateljima smejali su se, pričali, a ja sam razmišljao o kvotama. U glavi sam pravio novu kombinaciju, tražio sigurice. Setim se trenutka kada sam prvi put rekao sebi, ma nije problem, vratit ću sutra. Samo što taj sutra nikada nije došao. To je bio trenutak kada je sve postalo jasno. Nisam više igrao da dobijem. Igrao sam da vratim izgubljeno. I to je bio početak kraja. Jednog dana shvatiš da si sam. Ne zato što su te ostavili. Ne zato što si izabrao kladionicu umesto ljudi. Pogledao sam se u gledalo. Oči su mi crvene, lice umorno. I prvi put sam sebi priznao da imam problem. Ovo je bila moja priča o prvim znacima zavisnosti. Ako ste se prepoznali, možda je vreme za razmišljanje o tome u sledećem klipu. I za kraj, znate šta treba. Pritisnite dugme, share, like, subscribe i upalite zvonce za sledeće klipove. Do daljnjeg pozdrava.